preko jetre. Znaš to? A je. Duni vetre, malo preko jetre. To! A dalje? Umrijeću od bola, umrijeću od bola. Izgorelo sve od alkohola. Izgorelo sve od alkohola. Imate 10 dina, aj sad se zajedno, on prosto... Aj, imate on se 10 dina, samo treba da piju. A čak tebi nije bilo Nešto sistem, brate. Šta nije bilo lepo? Je bilo nešto sistem? No. Evo, ja ti rekao. Što Prodoričević bio zatvoren, vidi ga. Suci bez sistema. A ja ti rekao da nemam ništa. Duni vetre, malo preko jetre. Ma kurce mi papuj. A još neki narodnjak, ajde se. Ja sad. Sanjao sam noćas da te nemam, da ležim tu budan u postelji od snijega. I tiho, tiho, neka druga žena moje ime doziva kroz noć, ružan san. Tanana, tanana, Ajmo, igrajte. tanana, tanana. A možete malo pleš, daj.